pokazana je briga za naše stanovništvo i ono što ja mogu da kažem i u ime opšte bolnice Pirota i u ime ostalih zdravstvenih radnika, je da mi imamo dovoljno iskustva da ljudi ne trebaju da paniče. Imali smo i do sad, malte ne svake godine imamo po neku epidemiju, tako da imamo razrađenu infrastrukturu, imamo postupke i procedure koje pratimo i naravno svakodnevno se prati instrukcije Ministarstva zdravlja i Zavoda za javno zdravlje, Instituta za javno zdravlje Batut. Tako da imamo dovoljno soba za izolacije, kadrovski i prostorno smo opremljeni. Za razliku od drugih zdravstvenih ustanova, za sad imamo dovoljno dezinfekcijnih sredstava i opreme, očekujemo i dodatnu nabavku, tako da s te strane neće biti nikakvih problema. Jedino što bi mogao da apelujem na naše građane, na naše starije bolesnike i korisnike, da bez preke potrebe ne dolaze do opšte bolnice Pirot, da ne pravimo veliku gužvu, već će to biti drugačije rešeno preko kol centara i preko preventivne zaštite, a mi ćemo nastaviti kao i do sad požrtvovano da radimo i ovom prilikom bih pohvalio sve zdravstvene radnike i nezdravstvene, znači u bolnicama i domovima zdravlja na požrtvovanom radu.